sam jedini ko može da uništi tu osobu. Šta? Koga? Misliš na Sensija? Tog dana sam plakao. Kada si plakao? Bio je moj. Šta? Šta ti se desilo? Ja sam osvetnik. To znači da moram biti jači od svog plena. I treba mi ovaj trening. Nema vremena za gubljenje. Ponovo ću napraviti svoj plan i uništiti određenu osobu. Izgubio sam suviše vremena. Sasuke. Krče vam creva, ha? Šteta. Inače u vezi ove vežbe. Pa, odlučio sam. Neću poslati nikog od vas nazad na akademiju. Šta? Prošla sam, ali ja sam se samo nesvestila. Zar ti za to dobijaju poeni? Da, svo troje ste izbačeni iz programa. Zauvek. Neverovatno. Kakashi nikada nije pustio ni jednog učenika, svi su pali. I Ruka, ova grupa je mlada. Čak ni ja ne mogu da kažem da li je dobro da se suoče sa opasnostima ninja života. Kako god, Kakashi je bio u pravu u vezi svih koje je oborio. Izbacujete nas iz programa! To znači da nikada nećemo moći da postanemo ninja. Rekli ste da ćemo, ako ne uzmemo zvonca, biti poslani nazad na akademiju. Ne možete samo promeniti mišljenje! Zato što ne mislite kao ninja. Mislite kao mala deca. I to razmažena deca. Sasuke! Mislite da ste samo vi u pitanju. Pusti Sasuke! Ne možeš da ga gaziš kao da je neka buba! Ne znate ni šta znači biti ninja. Mislite da je to igra, jel? Zašto smo vas stavili u odrede? Da li ste razmislili o tome samo na trenutak? Ne znam na što mislite. Mislim da uopšte niste shvatili koji je cilj ove vežbe. Niste bili ni blizu. Šta je cilj? To je ono što određuje da li ste prošli ili pali. Ali to... Ja sam to mislila da vas pitam još od početka. Razmislite malo. Troje ljudi u jednom odredu. Zašto ste mislili da to radimo? Kako bi mi mogli da znamo zašto birate po troje? Nismo mi smišljali pravila. Tako je jednostavno. Timski rad. Da radimo zajedno, jel na to mislite? Da, na to mislim. Sada je suviše kasno, ali da ste svo troje krenuli na mene, možda ste mogli i da ih uzmete. Ali u svakom slučaju, gotovo je. Sačekaj malo. Stavili ste po troje ljudi, ali samo 2 zvonca. Da smo radili kao tim i uzeli ih, samo 2 su mogli da ih zadrže. To bi napravilo svađu u grupi i odred bi se raspao. Upravo tako. Namerno sam vas uperio jedne protiv drugih. Želeo sam da vidim da li možete da prevaziđete to i stavite odred ispred sebe. Genin mora da ima osjećaj za timski rad. Ali vi, to vam nikada nije ni palo na pamet. Sakura, opsednuta si Sasukeom koji nije bio tu. Dok je Naruto bio tik pored tebe, ti nisi ni prstom mrdnula da mu pomogneš. Naruto, ti sve radiš sam. Sve. A ti, Sasuke, misliš da su ostali toliko ispod tebe da su bezvredni. Arogantan si. Ninja misije se izvršavaju u odredima. Naravno da morate da imate individualne veštine, ali timski rad je najvažniji element. Svaki shinobi to razume. Kada pojedinci stave sebe iznad odreda, to može voditi do propasti i smrti. Na primer, Sakura, ubi Naruta sada ili Sasuke umire. Takve stvari se dešavaju na misijama. O, čoveče, to je bilo strašno. Kada neprijatelj uzme taoca, imate nemogući izbor. I neko završi mrtav. Na svakoj misiji vaš život je na liniji. Jeste li vidjeli ovaj kamen? Imena urezana u njemu. Sve su to ninje koje se poštuju kao heroji u našem selu. Oni su specijalna vrsta heroja. Ha? A kakva vrsta heroja su oni? Hajde, recite nam! Ha, hajde!
Oni su svi UUA. To stvarno zvuči cool. To znači ubijeni u akciji, oni su umrli. Ovo je spomenik. Imena mojih najboljih prijatelja su urezana ovde. Dobra, daću vam još jednu šansu. Ali bit će vam mnogo teže. Imate 3 sata da uzmete zvonce. Ručajte sada da povratite Snagu. Ali, Naruto ne dobija ništa. To je tvoja kazna za kršenje pravila i pokušaj da jedeš sam. A ako neko pokuša da ga nahrani, taj neko istog trenutka pada. Ja pišem pravila. Vi ih poštujete. Jasno? Odlazim. Iruka, slušaj me. Ha? Prošli ili pali, ne možeš za to kriviti Kakashija. Dobro. Nije to ništa strašno, mogu ja bez hrane danima. Nedeljama, verujte mi, nije to ništa strašno. Nema problema. Uzmi. Šta? Ne, Sasuke, ne možeš to da radiš. Čuo si šta je sensei rekao? Kakashi je otišao. Moramo da uzmemo ona zvonca kao tim. Ako je Naruto gladan, bit će slab i neefikasan. To slabi tim i ugrožava misiju.